Ćao Nenade, pre svega želim da se zahvalim što si izdvojio vreme za nas, za Millennium Sport i što ćeš ovako zvanično otvoriti naš serijal pod nazivom Više od igre. Shodno tome prvo što želim da te pitam jeste čime se danas baviš, šta planiraš u skorijoj budućnosti i šta planiraš u daljoj budućnosti. Hvala prvo na pozivu, izuzetno mi je čast što će biti da otvorim serijal. Bavim se, evo danas sam kosio travu, upravo ti kažem, u svom dvorištu, zato sam i kasnije u intervju. Šalim se, bavim se nekim poslovima, otvaram jedan klub u Novom Sadu, malo sam prešao u taj biznis, vodimo neke, zasadio sam hektar konoplje, tako malo poljoprivrede, tako neke stvari koje me opuštaju, koje nisu stresne kao što je stresan bio moj sport i pravo ti kažem, uživam sad. Uz decu najlepši period mojeg života. Pošto kažeš bio tvoj sport, si definitivno stavio tačku ili... Nisam definitivno stavio tačku, nikad ne reci nikad, ali verovatno će u krajem godine se desiti oproštaj meč i da završim sa tom sportskom pričom u životu, da stavim tačku na nju. Ništa, onda pre nego što se to dogodi da se mi vratimo na neki početak, a to je tvoje detinjstvo ovde u ovom gradu, u Novom Sadu, u kraju poznatijem kod Detelinara, koje u to vreme, ali generalno u Srbiji nije postojao, da kažem, lep kraj. Da li te to navelo da se baviš sportom kojim si se bavio ili je to prosto krenulo preko tvog rođenog brata s kojim znam u stvari da si počeo da treniraš pre svega boks, pa je onda sticam okolnosti si završio na kickboksu, evo i sad se vratio na boks. Otkriću malo tajnu koju niko ne zna, trenutno pišem knjigu. I negde sam na 80% da završim, imaće 200 strana autobiografska je. I ovo upravo kažem zbog toga što sam evocirao uspomene, morao sam da evociram uspomene iz tog kraja, znaš, pa cijel taj moj život tamo kako se to odigravao. To je bilo socijalno radničko naselje. Odande je krenula sva ta droga u Novom Sadu 90-ih i to sve loše se dešavalo u ovom gradu. Ja sam nekako tamo imao neko svoje društvance, drugare s kojima sam išao u zabavište i u osnovnu školu. Znači, bili smo složni, kompaktni, družili se, nikad nismo pušili, drugirali, tako nešto, uvijek smo to izbjegavali, ali ne sad kao da su nas nešto, da su nas nešto terali, pa bio, nego nismo htjeli da nas družimo, oni su novi da nas nadiraju i to je to. Ali čitava priča sa boksom u mojoj familiji, pošto je otac bio fudbaler, čitava priča sa boksom počinje kada mi u stan primamo, odnosno moj otac prima na spavanje čoveka koji je iz Zenice, muslimana, Jasmina, i nije imao gdje da spava, ne znam, u to vrijeme radio izbacivač na noćnim vratima i on kaže, evo da imaš kao sobu tamo s Nenadom, sam spavaj kao s njim. I on je došao kod nas, živio ostao neke 2-3 godine, čini mi se to ostao. Znači, on čovjek koji je došao da prespavi noć, ostao 3 godine, znaš, on bio kao posnar, imao će da ga zvao sin i tako dalje. On ga je usvojio. Međutim, on je bio, ne znam da je bio super teškaš i da je za vreme Stare Jugoslavije boksao u Stare Jugoslaviji, bio je čak mislim prvak. I tako je moj stariji brat rođeni, Miroslav, krenuo da se bavi boksom uz njega. Jer on, Jasmin, čim je došao ovdje na našoj klub i povoj Miroslava, kaj sam. I moj prvi trening, susret sa boksom je bio kad smo, ne znam sad koje to godine bilo, možda 93. 94. Smo bili tu u Novom Sadu, Božanić je tada bio trener boksaš kluba Novi Sad. Čuveni Božanić koji je napravio stvarno mnogi šampioni, Draganov. Ja ga se dan danas sećam. I sećam se da moj brat, da je to meni bilo sve jako zanimljivo, da su oni kao počinje s tim boksom, meni to bilo naš klinac, kao wow, džak, rukavice, ono. I to je neko meni ostalo urađeno sećam, ja sam tu još 3-4 treninga išao s njima. Međutim, onda posle naš basket, ulica, Detelinara, vamo, tamo, tako dalje. Prvi kontakt je u stvari bio sa boksom je bio zbog Jasmina, pa preko mog starijeg brata. A sa kickboksom priča sasvim slučajno se desila u srednjoj školi. Smo imali učenika iz Crne Gore, iz Nikšića, koji je došao u 3. godini i mi smo postali najbolji drugari i njegova braća su išla i izlazila u tu jedan klub u Novom Sadu u Verigi, gde je radio jedan čovjek koji je bio trener kickboksa. I ta njegova braća od mog drugara, tog Crnogorca, su ga pitala kao da bi mogli da pošalje mlađeg brata na trening i dolazi Zdravko jedan dan, Crnogorac, dolazi u klub, u školu i kao, brate, ajmo kao, daj samo na trening kickboksa. Idem da upišem rekreativno. Prvo koja idem, znaš. Znači, ja sam došao na kickboks da treniram rekreativno.
I kad smo došli tamo, sjećam se upoznao s tim trenerom koji radi na vratima u Verigu. I to je bio baš pogled sudbine. Sjećam se da sam se rukovao s njim. Sam prvo rukovao s Drakom, pa sam ja pružao ruku, on je bio strašan, kao velik medved bio, ogroman čovjek. I ja sam, ne znam, neko ti se krenuo pogleda, znaš. I on mi sisne ruku, kaže, nemoj da mi skrećeš pogled, se rukuš sa mnom, znaš. I pogledam ga, znaš, kaže on, tako je, bravo. I prvi trening kad smo doradili, on je već vidio da ja to nešto znam. I kao si je trenirati nekad, uz brata starijeg malo. Onda zvao vlasnika kluba i kao ovaj mali dobro, nije prosječan, dobro zna, mogu da ga bacim na sparing, pazi, posle 7 dana treninga. I on konačno to onako otresi bio, ćeš da sparingaš ti? Ja sad, bilo me sramota da kažem neću, da se, što hoću, stavljam na sparing s nekim čovjekom, sa dečkom koji je bio prvog države već u to vreme, ja ga prebio. Pazi, posle 7 dana sparinga, posle 7 dana treninga. I tako je to krenuo ti sparinzi, sutra dan preko ja sam cijel klub, bukvalno, s cijelim klubom sparingom, sve sam pobedio. Prvi meč posle 6 mjeseci, ne, posle 3 mjeseca je bilo prvi meč, prvenstvo države, ja sam bio kao junior, prvenstvo države je bilo seniorsko, osvojio sam seniorsko prvenstvo i sve to krenulo tako, znaš, bukvalno eto, otišao sam trening rekreativno, znaš. Ali detaljnera je definitivno rodilo plodom, tamo sam se i tukao, nikad nisam sam započeo tuča, nego sam uvijek branio neko što bi rekli, znaš, i tako, i dobio sam batine i davao sam batine i to je, znaš, jednostavno, mladost. O tome što si ti konkretno krenuo da pričaš i tim tvojim zaista ogromnim uspesima, pre svega u kickboksu, a kasnije i evo da kažem i u boksu. Ja sam pročito ti mi ispravio, ako grešim, ti si se u jednom trenutku preselio u malo mesto na Fruškoj gori, je tako? Ja sam nekako tu video tvoju istrajnost i ne znam, spremnost da jednog dana postaneš sad ne prvak sveta, ali da postaneš profesionalac, jer si, koliko sam u to da shvatim, stopirao, pa ako te stop baš ne vozi na trening, onda si išao ili skelom ili čamcem na obalu gde je treninga, a s druge strane dešavalo ti se da često to radiš, ne znam, i velika nemaština bila, mislim, nismo o tome konkretno. Kako si dobro obavešten, da, a to je upravo i poenta knjige zbog koje su nagovorili da napišem knjigu, jer stvarno ovaj život je Amerikanci imaju Rokije, znaš, ali filmsko priča, mislim, moja priča je stvarno tako smo živjeli. Jednog trenutku si rekao stvarno da ste imali šta da jedete, mislim. Da. Znaš ako, moj otac je bio, radio Jugolat 35 godina i pukao Jugolat i on čovjek nisi našao, znaš, starije generacije koji su živjeli u tom komunističkom režimu, znaš, završi školu, njemu je posao obezbeđen, on ima da radi, dobija stan odmah, znaš, i onda kad je pukla ta firma, se nisi našao, znaš, bio jako dobar čovjek. I majka radila ceo život posle njega, on je radio tako nešto periodično, znaš. I baš smo teško živjeli. Ali mislim, 80% ljudi za vreme 2000-ih i 90-ih je teško živjelo. Ali to mi je najteže bilo to kad sam preselio Rakovac. Kuća je bila udaljena kilometar, jedan tačno 900 metara je bila udaljena od puta. Do pola puta je put bio asfaltiran, to je uzak putić, to je vikend naselje, znaš, kod šuma. I onda od pola puta ide, kreće tucanik koji kad padne kiša se izrovari sve, znači strašno bilo, znači strašno blato, znači iznad sam patike, ujutru ponesem još za glancanje ili stavim kese, znaš, patike ne bi, znaš, išao prljav. I onda ustaneš, škola počinje u pola 8, ti moraš da ustaneš u pola 6 da bi stigao na autobus u 6, onda zakaciš na autobus, pa onda stopom, pa zima, sneg, kiša, znači da ti ne pričam, znaš šta je. Kako? Da, ne, to je bilo 99, znači ljudima kad priča ne mogu da veruju, to je bilo 99 za ne bombardovanje i sad mi smo bili, naša kuća je bila ovako pozicionirana između dva brda i mi smo bili tu. I na ovom brdu je tu bilo stacionirano PVO, protivvazdušna odbrana. I moj ćal kakva je dobričana, kao ide nosi pivo i rakiju i cigare vojnicima, znaš, za vreme kad nije bilo uzbune i to. I poveo mene sa njim. I sutra kao, ajde, te mrzi kao, idi kod nesi, znaš, cigare i pivo ima, znaš, koliko neću oći, znaš, on je otišao odno njima i sjećam se neki Zeljković Sičene, ne znam sad ako bude gledao, može ti sjetiti. Šta si imao 11 godina, 12 godina si imao. I sjećam se na pitu, kao zna čisti puške, kod otku znam, naučiš ako hoću. I naučio me čistim kalašnjikov i preko sutra ili posle 2-3 dana kad sam došao ponovo da mi donesem cigare i pivo, moj ćal mi stalno slao. Šta imao u kući, znaš, on pa ne pošalje. I sjećam se da su me dočekali šatorsko krilo, mi raširili i gde si mali, ajde kao da, ne znam, 25 pušaka sam, 24 pušaka sam imao čisti. Da seo, znaš, da to čisti, ovo je me naučio, mislim, ne znam, sad ne znam da bi znao.
imao sam za nagradu kad sam očistio sve stavili onaj protivvazdušni topet, znaš, onaj trucevac, pa sam se igrao s njim. Ali iz ove presije ja sam dvoje djeca, zamislim koliko je moj otac bio lakomislen, koliko znaš, naivan bio, znaš, pazi, sad ti pošalješ dete na cilj koji možda bude, znaš, onda mogu sada pogođen, znaš, totalno još nije imao, totalno, znaš, ostao u nekom 70-ima, ostao kaj sve super, znaš, tako, sve, možeš da spavaš, gde hoćeš, na plaži, ideš kampovanje, gde hoćeš, znaš, niko te ne dira. Totalno ostao u nekom tom svijetu. Ali najupečatljivija scena koja se danas često setim je kad sam se vraćao kući, znaš, a to sve ti kažem. Znači, zakačio sam autobus ponovno stopom, jedan stop ovaj ti odveze do Kamenice, ponovno do Kamenice, ponovno stopir i tako dalje. A ja nisam teo da menjam školu, znači mogu se idem u Kamenicu školu, nego nisam teo na Detlineru gde sam sa svojim drugarima iz Obdaništa, čovječ, kako se ih napustim. Iz Pelena što bi se... Da, tu je zadnja stanica, od početka grada zadnja stanica u gradu, Trojka. I onda, znaš, znaš te sad je put čovječ. Znači, sam morao u pola 6 da ustanem da bi stigao u 8 na nastavu, znači, strašno, znači, raspao sam se. A predsvedio sam se u 3. razredu osnovne škole. Može se reći, znaš, prije se isplatilo. Da, i sjećam se jedan put sam išao, baš sam se penjao tako na sneg, bio padao snega ovako, znači, strašno. A meni patike, znaš, ugaziš 2-3 koraka, on već je mokro, popusno nas pijaca patike. Mislim, moji se trudili, dali su mi mama se trudila kao lav, otac je stvarno trudio se isto, ali od toga sam nasledio najviše ljubav. On mi dao ljubav i puno za empatije, za tako za ceo svet. Kao što je, na primjer, usvojio tog dečka, sa 30 godina. Sjećam se da sam išao na pola puta sam stigao, je po ne znam, 12-13 godina sam stigao na pola puta i toliko mi je bilo teško da se probijem sa snega. Znači, ja sam sebi počeo plačem. Ja proklinjem, znači kada se 12-13 godina počeo proklinjem život, znači, zašto me sad, znači, iz Novog Sada tu, znači, ovdje nije to ne znam kakav radi stan. Izađeš napolje, doma imaš da se igraš, znači, ovo se neko tu u zgradi. A meni je prvi prijatelj u Rakovcu bio 3 km preko brda, znači, strašno. I onda sam plako, isplakao se i onda shvatiš da nema to ko će umjesto mene da stigne do kuće, znaš, tu drugu polovinu. Moraš sam. Ustao bi suzi i nastavio. Stigu kući i to je nešto mi definisalo kao borca, znaš, da tokom svih ovih godina da nikad ne odustajem. I sad iz ove perspektive sam najzahvalniji na svim tim teškim trenucima, ali to je mene napredio čovjeka kakav sam danas. Svi mi koji imamo probleme i svako ima neki problem, koji ga nije ubio, nego je samo ga jača. I ono što ne bi samo to jača i tako da je sve to zarad naše evolucije svijesti da mi evoluiramo kao ljudi, da postanemo sposobni i jednostavno da budemo snalažljiviji, da možemo se uhvatiti u koštac sa svim što nam život donosi. Nažalost, sve se nekako nastavilo, da kažem tako, haotično. Ti si s jedne strane u ringu počeo već da praviš sa malim brojem godina ozbiljne rezultate. Uskoro si u finalu Balkanskog šampionata pobedio svog idola. A uporedo, kažem, nažalost, ti je i otac preminuo. Pa nekako je, pored tih tvojih borilačkih kvaliteta, do izražaja došla i tvoja psiha. Mene zanima kako ti sad, ne sad kako gledaš na to, nego u tom trenutku, isto kao kad si seo u taj sneg i kada si iz očaja zaplakao, verujem i da ti je tada bilo, mislim, to su neuporedive stvari, ali... Znaš kako, 2006. godine, ta 2006. je bila kao, znaš, za mene, wow, išao sam prvi put na svetski kup sa reprezentacijom. Tu sam izgubio dečka prekidom, Raz Deneš Mađar, koji je izgubio Drženka Ninića na poene. I onda se dešava da sam postao prva Balkana. Jedan profi meč sam radio, uvodni meč Draži iz Strugora, Ninić iz Strugora sam radio uvodni meč s nekim Hrvatom, tu sam pobedio nakon na guzove. I dobijem poziv za reprezentaciju u kickboksu. Odlazim na pripreme i na pripreme dolazi Drženko Ninić, naravno, iz Bosne i Hercegovine, dolazi nama da se pripreme, pošto on ceo život bio naš veliki Srbin i ceo život u boksu da se statuju sa Srbije, ali Republika Srpska mu dala bolji uslovi i tako dalje. I dolazi s nama trenira i mi smo iste kategorije, počnemo sparingom i sećam smo sparingovali neki možda 2-3 rundi i on jednima našao kao dosta im sad ću izduvam u uppercut u stomak. I ono dole, jesi dobro, sam ustajem, nastavimo odrada, završam sparing i ja sećam u tom trenutku da sam razmišljao čoveče, znaš, šta je ovo, znaš, da je moguće ovo. On je nama bio idol klinicima, ja nisam ni znao,
I kažem, ja sam ušao u kickboks tako, znaš, rekat, ja nisam znao uopšte ni ko sam, ni Draža, ni Strugan, tek kad sam uplivo u te vode i kad sam, onda sam saznao ko je šta i taj meč kad sam radio njima, kao uvodi meč, tu sam shvatio, znaš, ono, wow, znaš, kad će ovako, znaš. I odlazimo posle 15 dana posle priprema, odlazimo na Evropsko prvenstvo te godine, 2006. godine su u Skoplju, prvi put u Vako federaciji koja broji 2,5 miliona članova, prvi put su u njihovoj istoriji mogla se takmiče po dvojice u kategoriji iz iste zemlje. I sjećam se Draže, ako stojimo i gledamo onaj žreb listu kod nas, 28 boraca u kategoriji. Sad ti treba žreb da prođeš na rondu. Znači ja sam pobedio sve glad pobede. Radio sam sa Portugalcem, sa Belorusom, sa Fincem i u finalu s Dražom. A Draža je onako, znaš, malo je kako ti kažem, moj neki čita dojam njegovog tog nastupa je bio onako da je bio već umoran od sporta, znaš. Došao da odradi, znaš, onako. Kontajno iskustvo će. I sjećam se da je prošao u finale, nekako jedva. I da izlazi iz ringa i kao poljubio me, kao znao sam da ćemo ti u finalu, znaš. I ja kažem, desi me, znao da će sa mnom čoveče. I ništa, to je bilo cijela prespava noć, sutra sam bio tu Mije Dragiotić, trener kickboks reprezentacije, imali smo dobar plan, on je stvarno veliki stručnjak. Jedan od najvećih s kojima sam radio u uglu, stvarno kao da smo jedno i uvek se davao maksimalno. On je bio moje sljedeće viđenje. Da, i on je dogovorio da uradimo varku koja je bila to da on kaže levi, ja udarim desni. I kaže desni, ja udarim levi. Pošto Draža nije se sluša, možda čuje moj ugo i njegov ugo. I tako smo mi dogovorili, ja sam tu nešto udarao, matarao. Nisam imao tu tehniku s kojom sam ja počeo posao to što jesam. Ja sam tu radio još tu staru tehniku iz tog starog kluba u kojem sam trenirao, gdje su me naučili savate tehniku iz 70. godina, znaš, ne znam, ovo ti je gardi i udaraš risom, znaš, i to je sad, meni se prozvao sivača, sam ja, znaš, krenuo dižem glavu, znaš, pa onda počistim sve, znaš, koga se nađe ili neko ne kultiram. I s tom tehnikom sam njega, znaš, bio sam dugačak, znaš, kljakav, onako, znaš, pobedio sam ga na poene, znaš, nisam ga prebio, pobedio sam ga na poene i to je bila diskutabilna odluka, u smislu da i on možda ta 3 meča pre mene odradio, onako, ubedljivo, možda bi on pobedio, a možda i ne bi, ali ja sam uradio ubedljivo 3 meča, 3 pobjede sam ubedljivo, briljirao sam, prvi meč sa nokautom, drugi meč prekidao, treći meč na poene, 3-0, a on je sve neko 2-1, 2-1, tako, znaš, i dali su meni pobjedu, znaš. I ja, sjećam se, nisam mogao da slavim, nego mi sudija digo ruku, ja sam bio tužan, kao pobedio sam svog idola i tako dalje. A na tim pripremama, pre tog prvenstva, sjećam se, sam ušao jednom u sobu, gdje su bili stariji Gagi, Jovanović, Deki, Draža i tako dalje. Dejan Milosavljević, Draženko Nejić, svi oni su bili tu u sobi i gledaju s nekog kickboks. Ja kao, šta gledate to? Kao Kajedan u Japanu, znaš. Ja prvi put 2006. saznajem šta je Kajedan u Japanu, nemam pojma šta je Kajedan u Japanu. I sjećam se da sam baš uletao na meč Peter Erca. I da je taj čovjek od tog trenutka postao moj idol posle Draženka Nejića, znaš. I dan peo prije, ne znam, prošle godine, u septembru, oktobru su se čuli, telefonu su pričali, znaš, I tada sam znaš šta je K1 i onda sam ja, kad sam osvojio to svjetsko prvenstvo, počeo gledam K1, znaš, i počeo da, iako sam bio u tom klubu, počeo da menjam garda, znaš, da radim neke udarac koje mi smo učili iz kolona skoka. Ja radio kolona skoka, taj vlasnik kluba mi istorao, znaš, gdje ste vidio? Ja kažem, znaš, vi izađe napolje, nismo to radili, znaš, istorao me čovjek. Tako da je moj otac pokojni doživio tu moju slavu kad sam pobedio Ženka Ninića, ali to u tom trenutku bilo kao da sam osvojio ne znam šta, posle sam prvi kao da sam osvojio, ne znam, K1. I on je to, kako ti kažem, to mu je bilo sve na svijetu, on je svima to pogledao, novine, moje snimke gledao 16 puta na dan, gledao moje mečeve i tako dalje. I 2007. je u maju umro, znaš, iznenada, samo tako i to je bio još jedan udarac, kako ti kažem, znaš, mislim, u stvari najveći udarac u mom životu, ali ti shvataš da ništa ne zavisi od tebe, znaš, Makija me zove plače, kako umr tata, kako umr, reče, šta je, juče bio živ. Dan pre toga me ceo dan me zvao da dođe, kako se zove, da dođem kući na ručak, znaš, i ja rekao, doći ću, ajde, stranda ovo, znaš, ajde, kao, dođi, i ja rekao, ajde, doći ću, i nisam otišao. I u 6 me zove sutra na ujutru, Keva vrišti plače, znaš, kažu, umr, znaš, sad je jedan šok, kako neko zna sad je bio, šta se dešava.
I onda cijela ta njegova smrt i sve to me postaknulo jako puno čitanja, znači jako puno čitam, da se interesujem šta se dešava po smrti i konstantno sam ja u toku svoje karijere jako puno literature sam čitao, znači uzdizao sam se, evoluirao sam da kažem, znači sve sam čitao, sve. I njegova je smrt baš uzdrmala i ne znam ako ste primetili, ja svaki meč koji boksim se okrenem prema uglu i svaku rundu i prekrstim si pomislim na njega uvek. To nisam znao, znam da imaš taj ritual, to sam primetio. Ja se prekrstim svaku rundu, znači uđem, pomislim na Ćaleta i kaj idemo, znači udarim uglu, to mi je neki ritual mali. I eto, 150 mečeva sam odboksao sa njim, tako znači. I stvarno nekim mečevima koje sam nisam mogao da dobijem nekad, osjetio sam neko samo da me neko gura sleđe, da me diže, znači iz knockdowna i da dobijem neku neverovatnu ljudsku snagu i da pobeđujem nešto što se nije moglo pobediti. Ne znam šta, ne mogu to da objasnim, ali kažem moj subjektivni osjećaj. Tako da i 2007. on je umro u maju, ja sam u septembru imao svetsko prvenstvo u Beogradu, isto je bilo veliko prvenstvo i tu sam boksao onako, ne znam kako, 3 meča sam pobedio, isto ubedljivo, ali ne sjećam se nijednog meča, sad ste me pitali s kim se boksao, ne sjećam se, s vremena mislim na tatu, jer sam obećao ću osvojiti, kad smo pričali o tome, kao ću malo osvojiti, ne bih se, sigurno obećavam, 100%. I u finalu sam imao meč, sjećam se, Raid Radžabov, Azerbejdžanac, strašno nezgodno. I u prvoj rundi krećem, u prvi 7 sekunda dobijem 3 takva udarca, 3 nokaut udarca dobijem. Znači, swing, uppercut, swing u brad. Sve. I ja padam i ustajem nekako, ne znači, u tad prekid filma, ne znam gde sam. I nekako izdržam prvu rundu, dobio sam još 60 udarca sam dobio, ne znam kako sam ostao nogama. Ja sam samo znao, samo u glavi ne sme da izgubim. Bukvalno, ne smiješ da izgubiš, ne smiješ da izgubiš. I u drugoj rundi ja osjetim on posustaju, u trećoj rundi ja ubacim u petu i sjećam samo da je pre kraja treće runde da sam ga bacio knockdown, da je pao. Nije on to bilo nešto uzdrman, nego nešto tako, da sam ga nešto izduvao ili tako nešto. Sjećam se da on onako kaciga mu to neka pala i on je onako gledao u mene, sjećam se u očima, sam vidio strah. U fazonu odakle ti snage, znaš, čoveče, znaš, tako tim očima me gledao. I pobiljen 2-1. I to je druga pobjeda u mom životu isto koju nisam mogao slaviti. Znači, nisam mogao proslavim punim srcem, imao sam gubitak oca i tako. Sve to posle. Iz ove perspektive znam da je sve to tako moralo da bude, da nije bilo tako, te mečeve koje sam posle boksao ne bi osvajao, jer recimo 2009. sam radio revanš sa najjačim borcem s kojim sam radio, jedinim najjačim borcem s kojim sam radio, Džanizom Hančaranokom iz Belorusije. Godinu napred toga sam ga pobedio. On je sad željen revanša. Ja u polufinalu povredim pokosnicu bedrane kosti, naprsnem i pokosnice bedrane kosti i u finalu protiv Rusa udarim me koleno tu. Evo i sad me boli, verovali ili ne. I sutradan se tu ohladila povreda, nisam mogao stati na nogu, a sutradan Džaniz me čeka da mi se revanšira. I ja nisam, selektor mi kaže, aj nemoj da radiš meč, ako ne možeš stanaš, nećemo raditi meč, nema smisla, ovo ćete ubiti. I ja setim taj dan, on se tu spavam, razmišljam šta radim, da li da radim, da li ne radim, setim se da je to 25. oktobar, rođendan mom pokojnog oca, sutradan. I da ja, me lupi neku šamaru u fazonu, kaže ti sad ne možeš ovo da ne boksuješ, moraš da boksuješ makar i sa slomljenom nogom, ili čime već, pa šta si urodiš, nisi odustao, znaš. I ja uđem sutradan u ring da ne pričam skratne priču, znaš, strahoviti bolovi i ja pobedim nečega dana pre mene. To je ono što kažem, iz ove perspektive sada da mi nije umor otac, možda ne bi ja bio to što jesam. A ovako me svo vreme terao, svo vreme sam mislio njega, znaš, imao sam neki osjećaj da je tu neko za mene, da me neko čuva i znaš, i da zato sam ulazio svako sve te mečeve kao mu bez glave. Ukupno si 10 puta bio prvak sveta, i prvak Evrope, i prvak države, i prvak Balkana, ali ja koliko sam čitao i pratio tvoju karijeru, nekako mi uvijek u prvi plan iskoči, ne shvatiš pogrešno, onaj meč u Madison Square Gardenu, koji verujem da ti je bio ispunjenje svih, pored naravno titula, ispunjenje svih snova zbog same lokacije, jer je ta hala sama po sebi spektakularna i onda se u finalu dogodi ono što se dogodi. Kontraverzna odluka sudije, ne. Si prežalio to do danas ili? Da vam kažem nešto ovako, Vako federacija. Vako federacija je najjača amaterska federacija na svijetu. To je za neupućeni koji ne znaju vaši gledateljima. Broji 2,5 miliona članova, aktivnih takmičara. Rusija ima 450.000 registrovanih takmičara. Prvenstvo Moskva traje 7 dana, a prvenstvo Rusije traje 30 dana.
Sad zamisli koja je to selekcija. I najbolji dođe na prvenstvo sveta. I vi se borite s njim. Obično su u finalu Rusi i Srbi. To je amaterski sport. Profesionalni sport. Ti i ja možemo napravimo svoju organizaciju i da napravimo, ne znam, kakav championship i to je kao ti, ovo kamerman i ovog tonca njih stavimo da boksuju kao svjetski prvaci su za svjetsku titulu i to je show biznis, profesionalni sport je show biznis. I sad ima jako puno federacije i u karate i u kickboksu. Ovako federacija je najjača amaterska federacija. Sad je primljena na Međunarodni olimpijski komitet u porodicu olimpijskih sportova, gdje će sljedeći korak je ulazak na olimpijadu. I stvarno sve ovo pričam iz razloga zato što neki ljudi koji nisu mogli da budu ni prvaci države, ni prvaci ovdje u federaciji, pljuju po toj federaciji. Evo ja vam kažem se, ja sam boksao, ja sam jedini borac koji je boksao Showtime. Znaš šta je Showtime, najjača organizacija posle Kajan kad se ugasio, boksao sam sa Rustemi Krešnikom, sa Danijom i Lugom, od koga sam izgubio za titulu. Znači ja sam drugi meč boksao za titulu Showtime-a. Mike Pastinier, trener Badr Hari me stavio u uglu. Sa njim si sparingao u stvari. Sa njim sam sparingao, sa Medim Mehom, da. Jedini koji radio Glory Time. Ja sad iz ove pozicije da hoću da se vratim u Glory, oni bi mene prihvatili. Samo pošaljem poruku i hoću da radim meč za vas, oni oberučke me prihvatili. Oni su mene molili da posle meča sa Vakitom da se ja vratim. Ja sam rekao, ok, priznate mi pobedu, pošto ste vi rekli da sam pobedio, ne ja. Znači, vaša statistika udaraca mečeva, udaraca nožnih i ručnih posle mečeva, to ste vi rekli da sam pobedio, ne ja. I dodalite njemu odluku, on je isto dečko bio iznenađen, znaš ono. I pričam iz tog razloga zato što sam radio, jedini koji to radio, jedini koji je sa Badr Harijem sparingao, koji je radio sa Mike Pastinierom, baš sam pre mjesec dana se čuo sa Mike Pastinierom, znaš, pita me kada će da se vratiš, ja kažem vidjet ću, razmislit ću. Ti si uredno bio kod njih u Amsterdamu, mislim, ti si trenirao sa njima. Bio sam kod njih u Amsterdamu. A prvi put si odbio da sparinguješ s Harijem, što ima 30 kila više od tebe? Ne, nisam odbio, drugi put sam odbio. Drugi put si odbio? Zato što ja sam imao tad 22 godine i 86 kila, on je imao čovjek 110 kila i on je čovjek koji, on nema sparing partner, niko neće s njim na sparingu, neće da sparinguje s njim niko, bukvalno. Meli Mehov neće s njim na sparingu. Jer on čovjek na steroidima ima, on toliko količinu steroida uzima, to je strašno. I on na sparingu, ja sam bio tamo 10 dana, kad smo došli na trening, prvi dan tad se počeo neki početnik da trenira, koji je bio u mojoj konstituciji. Predzadnji dan pred moj odlazak, znači 9. dan, mi smo sparingovali ja, Slavo Polugić i on zove tog početnika, koji je počeo pre 9 dana da trenira kickboksove, namestimo gardovalo, neki crnac ovako radi, znaš. Badr Hari njega nokautirao i ljudi moji on je kao nešto stojio, čekao, ovaj ga kao nešto udario, on ne zna šta ga čeka ovaj dečko, znaš, nemam pojma, on kao njemu je čas da sparinguje s Badr Harijem. Kao išao njega da ga udara, on prima Badr Hari, 110 kila, znači šta je 110 kila na Hemudžit, to je strašno. I on njega dva udarca sastavi, dečko vidi ovako pao. Najgore od svega, tu se meni ugasili, ja sam tu zadnji put bio u Holandiji, tu se meni ugasili svi snovi u Holandiji, kao drugom domu. On se okrenuo i ovako naslonio se na ugao, stao na konopce i sa Majkom, pazi, ni Mike koji je trener, nije odreagovao, mi smo tom dečku letali u ring, vadili mu gumu za zube, vadimo mu jezik, znaš, pazi, mi borci. I ti sad shvatiš da je to jednostavno da si ti jednostavno potrošna roba za sve njih, i za trenera, i za sparing partnera, i pogotovo za ovaj menadžer organizacije. Ti si potrošna roba, potrošno meso. Tu se moje neke iluzije, počinju da se gube. I pričam iz tog razloga zato što znam šta je Vako federacija. Vako federacija je najjača svetska amaterska federacija u kojoj su borci koji je iznedrila borce kao što su Aleksej Papin, kao što je Vladimir Minev, Džanis Hanšalanak. Znači, mnogi borci koji su napravili haos u profesionalnim vodama. Profesionalni meč, profesionalna borba ti je jedan meč koji imam zakazan ja s tobom. I ja se za tebe spremam 2 mjeseca, znam tvoje mečeve, gledam tvoje mečeve. Amaterska borba je, ti dođeš, imaš 30 ljudi u kategoriji, ti ne znaš s kim boksuješ, sve na listi to i to ima, ako ti je poznato, ako nije poznato, ako nije poznato, onda kad ga vidiš pred meča, onda vidiš ga s druge strane ugla, aha, takav je, i tu praviš taktiku, tih 10 sekundi pred meč praviš taktiku, znaš, otprilike, i u prvoj rundi. Tako da je mnogo teže, mnogo zahtevnije je u amaterskom sportu nego u profesionalnom sportu. I dolazimo do tog neke krune mog, kao Madison Square Gardene, znaš, i tu sam doživio isto jedno spoznaju u hodniku, pošto je Murad Bazidi sedao samo u slačionici, sa Muradom Bazidijem si sparingovali i tako dalje. Kad sam bio prvi put kod Peter Rec, tamo su sparingovali i onda smo se sreli na Gloriju.
I sedimo u slačionici, zezamo se, pričamo, odlazimo privide meč. U toku meča njegovog mene zovu, dolazi stage manager kao i ti sledeći, ok, izlazim, stojimo na mračnom hodniku, dešava se neki tup udarac se čuo, onako bum, i masa podivlja, znaš, ono, i ja skontam neko doživa nokaut. I sad, znaš, kako to je onako filmska scena, znaš, onako u mračnom hodniku si dugačak hodnik, ono 50 metara, tu je tvoj trener, tu je par ljudi ti organizacije, ono s bubicama, sve, znaš, ono, vidiš, trče ljudi, nose nosilima, na nosilima, pored mene, nose Murada Bazidija. I tu se jedno kratak, onako uvidno spoznam, onako, aha, smo mi u stvari žrtveni bikovi, znaš, koji žrtve za rogove, znaš, i sad ono kao, razmišljam koliko košta moj rog, sad da ću ja doživjeti kao otići, ja kotirati neko, znaš, kako će to sve publika da apsorbuje i sve kako to doživi, znaš, i shvatam da smo mi u stvari žrtveni bikovi, znaš, ono, ideš u arenu, pustiš bikove, znaš, pa se nek se, znaš, kolju, znaš. Ja sam potrošno robo, ili moderni gladijatori, tu sam počeo da koristim taj termin moderni gladijatori. Ranije su se u starom Rimu, ono, ljudi tukli, znaš, na život i smrt, sad je to malo sofisticirano, imaš rukavice, znaš, i ono, tučeš se isto, dok ne obiš čoveka. I izašao sam i tu mi se onako desila malo, kažem, taj mali uvid, spoljena sam se onako malo tu tremu, sam onako presjekao, rekao, ok, tu si, šta si, idi da radiš, šta si tu. Vakitov u to vreme bio strašno, strahovit dvorac, strahovit. I ubitačan, bukvalno, sećam se gledam njegove mečeve da je bio ono, neke poteze koje do tada nisam vidio u životu, znaš, stvarno, backfist neki, znaš, posle aperkata i tako dalje. Ja sam to pogledao meč, taj meč njegov u kom je nakutirao protivnika noć pred meč i vidio sam taj udarac, te sam ja to njemu 2-3 puta u meču uradio, da on, sećam se da je pogledao kao u fazonu, kao to je moj udarac, znaš, ako ti to radi, znaš, i nije ga uradio ni jednom. Ja sam kickboks naučio gledajući, znači ja sam imao jako loš trener u životu, mislim, loše škole sam dok nisam stvorio svoj klub, znaš, svi su radili, svi su te neki svoje neki kompleks lečili na meni, znaš, hteli da budu veći od mene, ne znam, taj prvi vlasnik kluba imao 5 mečeva u životu, ovaj drugi imao 15 mečeva i onda ti shvataš da on leči kompleks, i onda ja otvorim svoj klub i kažem, ovo najbolji drugaru je Sloba, aj ti ćeš mi biti trenera, znaš, onda pomoćiš mi, znaš, ićeš zajedno sa mnom, pa onda Milošu i tako dalje. I tako da sam ja ceo život kickboks učio gledajući, ali mnogo mi pomogao Tajland i Holandija kad sam otišao prvo na Tajland, pa posle na Holandiju. I eto, misle stvarno sam očekivao pobedu, međutim, podigao njemu ruku, ja sam iznenađen oko šta se ovo dešava, međutim, nema nikakve mržnje prema Vakitov. Vakitov je borac isto kao što sam ja borac, znači nema šta sam, mi su tu pozdravili, znači čestitao mu, znači izašao napolje. Sećam se da je Holyfield sedao, moj ugao bio tu, on je sedao od ovako, da ide on isto vikao, znaš, Holyfield je, znaš, čoveč. Znaš, i ništa, dolazim ja taj, došao kući i sad tu, razvoj situacije događa, ja shvatim da čujem, odnosno neki mi se javi Rus, da je Vakitov sponsor, njegov sponsor, da sponzoriše Glory Time. Ona zastava u kojom širi Rusko i ona firma. I da je on zbog toga mora da pobedi, zato što oni su njega napravili. On je stvarno, možda jedan najkvalitetniji borac s kojima sam radio. I stvarno je strahovit, ali... Nisu računali na tebe. Ali nisu računali na mene, da mene su dovodili tu kao žrtveno jagnje. I uvijek su me vodili kao žrtveno jagnje, uvijek pobeđuju, isto protiv Rostemi Krešnika u Showtime u Atini. Znaš, dovodili me 14 kg težeg borca, znaš, i mene dovodili lakšeg. I ono kao sad će tu kao da napravi tu kao Albanija, Srbija, međutim ja čovjeka pokidao je, znaš, je uputao neki flow stanje, vidi, unezverio ga, znači izbacao ga po ringu, znači ne znam, vidio si meč. On krvav završio ovako sa iskrivljene face, znaš, izašao iz ringa, ni te da uzme ni nagradu. Uvijek su mene zvali kao ovca na klanje, uvijek pobeđivao. Sad mi je dosta jasnije s početka, tvoja odluka da imaš još oproštaj i da polako završavaš, pre svega zbog supruge i dvoje dece. A meni je to nekako, opet da me ne shvatiš pogrešno, najzanimljivije kod tebe. Jer ti svojim ponašanjem od, recimo, malih nogu razbijaš tu stimu koja vlada u vezi borilačkih sportova, generalno, pogotovo to kickboksa. Kad ne kažem borilačkih sportova, običan čovjek na boks gleda kao na borilački sport, ali dobro, to je boks, ipak kickboks je dosta ekstremnija varijanta. Kako je tebi to sve pomoglo, pre svega porodica, ocelio si se na periferiji, ošte ne upadaš u taj neki opšti kalup u Srbiji
besnog istetoviranog borca koji ide ulicom i otkida ljudima glave. Mislim, Pa to upravo dugujem toj očve smrti, posle koje sam počeo da se interesujem za šta se dešava, za filozofiju života i smisao života i gde sam počeo da se edukujem i da firmišem svoj um i duh. I zbog toga sam shvatio od malih nogu, od 19. godine šta, u stvari 20-21 godina šta je smisao života, znaš. I onda kad se dobi deca 27 godina, kad se dobi ćerku, imali smo neke problema, zaglavila se porođena kanalu, ostala je bez kiselnika, jedva preživjela je. Ali sada kucam u drvo, hvala Bogu, sve kako treba i ono je sad zdravo, napredno dete, znaš. I onda, znaš, shvatiš prvo smrt oca, pa onda ovo što se desilo, da shvatiš da ništa nije u tvojim rukama, znaš, da sve to neko od gore vuče konce, znaš. I preselio se na periferiju zbog grada zbog toga, zato što je ovo posle danas ludilo u gradu i, znaš, i ljudi su počeli stvarno da ne vode brigu jedni o drugima, nego da se ubijaju i da se svašta radi. Mislim, ali to je samo zavisi kakvu perspektivu imaš. Preselili smo na periferiju grada, imamo mačku, kjera, konja, smo kupili dvorište veliko, znaš, stvarno uživam ako ima svoj vrt i ja to volim da kosim travu, rekao si na početku da sam kosio travu. I tu sam našao neki svoj mir, znaš. I tu imam vremena i mir, i da čitam, znači kakva je tišina tamo, znaš, bukvalno pored Dunava. Imam vremena jako puno da čitam, da sviram gitaru, mogu da sviram električnu gitaru, da pustim pojačalo da otvorim na gen, da otvorim na 10, nikome znaš, neće mi komšije lupati, znaš, i onda sećam su stalno otvorim na gen, na 2, ovo je tu, utišaj to go, znaš, i od otvorim na 10 pustim, znaš, tako da, stvarno imam svoj mir, a opet treba mi, od moje kuće 7 minuta sam u centru grada, mislim, tako da svima savjetujem da... Idealna, moderna varijanta. Da, i deca su me dosta promenila, pogotovo što danas, kad pričam o boksu, kickboksu, to je sve puno tako postalo primitivno, tako je postalo barbarski, onako siledžijski, nasilno. I taj MMA što je postalo, mislim, ja to ne volim, nikad nisam bio iz te sorte. Meni su idoli bili Peter Ertz, Jerome Le Banner, Ray Sefo, to su sportisti, to su momci koji su sportisti i najgore neke stvari koje izdesu, oni jedan drugom pružu ruku, pomole se i odaju poštovanje svom protivniku, treneru i kome god treba. To su samuraji, moderni samuraji stvarno bili i ja se ne pronalazim danas ovome. To je prva stvar, druga stvar što danas svi, znači, evo javno da kažem, ja sam tamo kad sam bio u Holandiji, kad sam sparingao s Harijem, onda sam posle sparingao sa Meli Mehofom, Mike me pitao da sparingao i rekao, ja sam 2 runde radio sa Harijem, Harij meni išao da me ubije. Znaš ti bada Harij na 110 kila? To znači on je izgubio do overema. Kad je Overen došao sa nagruvan steroidima, on ga je Overem nokutirao Harija, Harij posle toga shvatio da će ovo će revanš, pukao se na rastu donošeno i počeo da ubija ljude. I ta ga je pobedio. Ja sam sparingao s njim za meč za Hesding i Jergesom sam se pripremali. Se on pripremao. I on 2 runde išao mene da ubija čovječ klinac, 22 godine, 86 kila i šta je to čovječ. I izdržao sam sparing i sutra me pitao Mike Pacinar koja je rekao, druže, ne vidim smisla da ja mogu da napredujem. Mislim, ja mogu da uđem da ubijem, da dobijem udarac, ne treba mi to, mislim, opet volim sebe više nego tebi i njega. I oko njega, okej. I Meli Mehof je pitao sparing koju hoću sparingu. S Mehofom je bilo savršeno, s njim, maturi, radimo sada 70%, okej, sad ćemo brzamo, sad ćemo raditi 100%, znaš, kad nemoj da radiš kolano, tvoj kolano previše opasno za mene. Dosta sam učio njega, znaš, on se oduševio sa mnom s mojom tehnikom. S njim sam potpisao prvi taj profesionalni ugovor kao će raditi za njegovu, on odmah uhvatio, aj potpiši ugovor sa mnom, znaš. MLF, kako ima organizaciju, međutim nikad nisam radio za njegov meč. Spomenuo si na moju veliku radost gitaru, a i ugledao sam na tvojim farmerkama inicijale mog omiljenog benda, da se tako izrazim. Omiljeni bend, stvarno? Da. Omiljeni. Pokojni Street mi inače bio gitarista Deca loših muzičara i inače jedan od boljih gitarista tada Jugoslavije, a posle i Srbije, kako nam se država menjala. Koliko, dobro duše, i tu je bilo malo kontraverzije, znači što skačem kao u Madison Square Gardenu, pošto ste morali da menjate ime benda. Da. Jeste se prvo zvali Jurassic Rock, pa si posle toga vođen značenjem tvog prezimena, ako se ne varam, promenio u Crni Paun. A više smo se pravili sad majice, pa goniš kluba. Znaš na uzoru, na čiju majicu smo po uzoru radili? Ovo su Ramonsi.
Ja kad sad kad Ramones vide, promenit će ime u Ramonis. Htio sam pogoniti. Da, ovo je super ideja, ovo je bila našeg marketing menadžera, našeg kluba i Dejana Patakija i Viška Rukavica, Paunovo pero i Pagonis Fight Academy, tako da. AC/DC je moj omiljeni band, sa 13 godina sam počeo slušati heavy metal i to mi je ceo život ispratio, svaki mečem ulazi uz AC/DC i to je muzika mog života, znači, kad jedan postaneš rocker, to si do kraja života rocker. Jasno, osim AC/DC-a, glavno gitarski zvuk, isključivo. Vidi, ima tu sve. Ne verujem da čitaš knjigu uz... Ne, ali ja sam kao klinac, kad sam se upoznao sa heavy metalom, ja sam kao klinac u tom raku, odsjećam se, imao sam snimljenu kasetu i da sam ja polegno spavam i pustim playlist, išam da ne čuje nego, znači ja sam slušao, ja sam se uspaljio uz heavy metal, uz Motley Crue, Led Zeppelin, AC/DC, Billy Idol i tako dalje, znači ne možeš da veruješ. Onda ja sjećam ako zaspim, znači kaseta završi, ja kao, znači okrenem stranu, znači i slušam. Tako da stvarno je velika ljubav, sa 15 godina sam počeo sviram gitaru i to je sve krenulo to. Imam sa 17 godina sam rekao ili ću biti vrhunski muzičar ili ću biti vrhunski kickbokser. I desilo sam odluku na ovu stranu sportsku. Ali Nastupaš uredno? Nastupam, žena moja isto peva rock'n'roll, ona isto ozbiljna pevačica i zajedno nastupam, imamo 2 benda i tako, to nam je na hobi. To znači da ćemo te vidjeti možda na Philo Anselmu i Panteri sada na leto, na Exitu ili? Ne. Nije tvoj faza? Nije, za Panteru pričam. Sviraju Panteru? Da, ja nisam neki ljubitelj baš Pantere. Ja nisam verovao da ću ikada živjeti, ali eto, i mislim da će svirati ovo što je kasnije svirao s onim drugim bendovima, ali će svirati samo repertoar. Ja sam bio, što mi high life života mog, jer sam bio 3 puta na Judas Priest. Rob Halford mi idol. Da, stvarno čovjek. On i Coverdale. Ja njih dvojicu, od Soldier of Fortune uživo na Tašu u Beogradu, a sad se ne ježio. Ja sam bio to Šmađanu isto, možda se radi. Isto. Ali AC/DC ipak na JNA ostaje meni nešto što je... Znaš koji me sad kažeš najveća, ne možda kažeš najbolji pevač, svako je, znači Ronnie James Dio peva, znači ima dijafragmu. Jeste. Coverdale isto na svoj način, Rob Halford ima visine koje ne može da dostigne niko onda. Ali najveća budala od heavy metal, rock, hard rock pevača, znaš ko je? Po meni. Možda i znam, samo da vidim da su mi uvidi saglasni. Znači budala na sceni, budala koji je Starija ekipa? Starija, da, nije živiš. Lemi? Ne. Znaš liš njega reci. Pa prvi pevač, Bon Scott. Bon Scott, zajedno sa njim je umro rock'n'roll, jer je on čovjek posljednji koji je umro od posljedica, naravno, strašno alkohola, ali nije bilo... Ali taj čovjek na sceni, evo ja se sad ježim, ja kad pomislim, to je takva energija, to je takav onaj bol u onoj stvari, za šta publika misli. I za razliku od Briana Johnsona koji je dobar pevač, on mora da cepa glas da bi zvučao koji, dok je ovaj... A ja recimo pevam kao Brian Johnson, ja ne znam kada se klinac tako našao za tu foru i sad je otpevam 15 pesama AC/DC, oni kao ljudi kao 30, 30 pesama bez problema pevam. I onda pevam još Rob Halford, The Resurrection. Bez problema, našao sam neku foru, kada je glotis dignem gore, znaš, pričam do tog vazduha, smanjim na minimum i ono to pištije, znaš. I to stvarno zvuči sad ljudi kad misle, znaš, kad ovako pričamo, kao da, kao to šala neka, kad dođu, kad čuju, vidicima otpadne, znaš. Ko mi nismo znali, znaš, rekao, ja vam govorim, vi mislite sam ja klasičan kickbokser, samo znam boksom, ne pevam je. Da, muzika je stvarno, ali svaka muzika ti je vibracija vremena u kom se stvara, znaš, danas ti je vibracija tako loša i tako sve, znaš, poremećen sistem vrednosti i zato je muzika loša. Ti imaš si ranije 70, 80, 90, 10 muzika, što ima si te vibracije. Pa i 2000-te početak. Tako, ima si te vibracije koje je bila i ovdje iskrenija, pogotovo 70-ih, znaš, disco, znaš, ja to obožavam, Temptations, Boney M i sve te stvari, meni to i poremećen sistem vrednosti, poremećen vibracije. Tako da, danas je muzika, ti imaš recimo Freddie Mercury koji je 80. godina napisao Bohemsku rapsodiju, znači Bohemska rapsodija koja je proglašena možda najkompletniju, najkomplikovaniju kompoziciju. Znači ti imaš pisao tekst, pisao muziku, svirao klavir, otpevao. Znači otpevao koji danas ne može niko da otpeva. Danas samo dođe, stane pred mikrofonom i svira da ostalo sam Paul Roger možda ga skine iz Bad Company, ali i danas imaš jednu Lady Gaga koja ima 30 tekstopisaca, 4 producenta, 5
instrumentaliste koji muziku piju, znaš, i onda dobije tekst koji će napisati kao la, tri, znaš, to je kao duci, znaš, to je kao muzika. A onda imaš i Lenija Kravica koji svira 12 instrumenta. Da, nema nikakvu poruku muzika, nema nikakvu pesma, nema nikakvu poruku, nema nikakvu vibraciju, znaš, mi imamo jedno srce naše, to je jedan osjeti svaku emociju, znaš, nema nikakvu emociju, ništa, znaš, evo sad ovaj film Lady Gaga što radila sa ovim Bradley Cooper. Da, vidio sam gledao sam i stvarno lepa pesma, znaš, ima emociju, znaš, ima vibraciju i ovaj... Dobro, je namenski rađena za nešto. Tako je, tako da danas je muzika generalno onako dosta loša, ali mislim da će se možda i vratiti te rock'n'roll na scenu. Dobro, imamo barem to staro dok sam povijeno. Da, staro slušamo. Za kraj ove veoma zanimljive priče kroz tvoj život, pre svega onda i karijeru, upravo evo da završimo muzikom, veselo, ljudi kojima je to kickboks strašan i ti se tamo biješ, šutiraš neke ljude, svi ste vi nešto krvavi, su mogli da te vidu dijametralno drugačijoj ulozi u poznatom šovu gdje si čak bio i žena i pevao si i soft rock i hard rock i pop i... Da li se tu vidi u stvari suština progonista ili... Ja sam baš velik protivnik svega toga i tih reality i svega toga i onda kad su me pozvali, ja sam prvo odbijam, posle sam rekao kao šta je to, znaš, ne gledam televizor, ne gledam ništa. Pa kao to je humanitarno šou, čim sam čuo humanitarno i onda sam pristao. I stvarno pristao sam iz tog razloga samo zato što bi nekom pomogao, što je dobra strana svega toga, a druga stvar koja me vodila je to da sam teo da pokažem široj javnosti koja ne gleda, uopšte koja gleda te reality, da mi kickbokseri nismo tako, da ne budu, da im razbijem predasude o kickbokserima, što sam i uspeo, pošto me više ljudi znaju po tom šovu nego po boksu, što je naš apsurd. I bilo to lepo iskustvo, svaki nas 12 takmičara učesnika je pomoglo, na 12 adresa je uputilo pomoć i ostaje žal što je to jednostavno takav jedan show i ima veći perspektivu da nekog izlancira, da ga lancira kao poznat lično nego neki sport da si 10 puta prvog sveta u jednom sportu. Tako da je to malo apsurd, ali tako je. Ništa, klinci da ne odustaju, a tebe uvijek mogu da nađu ovde za savjet, za trening. Tako da držimo u Pogoni Svet Akademije, mogu da me nađu ovde. Ja stvarno radim s klincima i sa decom i sa omladinom i stvarno ih savjetujem onako iz prve ruke, sve što je preživao čovjek koji preživao amaterski sport, profesionalni sport koji je preživao i menadžere, prevarante i ove prevarante i one naši jednostavno. I evo pre neki dan jedan dečka koga smo napravili, koga smo ulagali, mislili smo će biti, znači da postane, samo da ga pustimo, ja samo čekam da ga pustim u ring. I on je došao prekjuče i rekao, trener koji znate kao ja bi prešao drugi klub. Rekao, zbog čega? Pa kao, znaš, tu ne zaljubio se neku devojku, ona dolazi na trening, on ne može dolazi kao ide u neki drugi klub. I sad ti shvataš šta je sport, ti si njega napravio, uložio si sve ono što si ti godina sticao, ali znaš, ja kažem, dobro Nikola, ako ti hoćeš da odeš, to je tvoj izbor, a drugi trener bi, znaš, to bi sud, ugovor, znaš, ne bi ti dao da. Znaš, ako to je tvoj izbor, ti idi, ali ja mislim da moj iskustvo da reko ko ima ko će ti preneti, ko će te gledati kao svoje dete, znaš. Tako da apsolutno otvoreno za sve, da imaju da dođu i da odu i da, znači, sve kreće to što ti kažeš da odatle, tako da, to je to. Hvala ti na intervju, baš je lepo bilo opušteno i nadam se da smo nešto približili publici malo.